Daj ti Otakiju, pričaj. Da li je istina da si prisustvovao jednoj sceni u Novom Sadu, kada ga je na ulici, za malo devojka silovala? Da, bili smo zajedno. Trebali smo da idemo, da sad ne imenujem koji lokal. A ti stalno prisustvuješ takvim trenucima, brate. A nije, joj Bože. Tebe treba vodit, brate. Znači. Joj Bože, kako ti si voajer. Potpišite ga tamo, Boža voajer. A, brate, od vas čovjek. Pa nije, bili smo, on je mene čovjek pokupio i mi smo išli u izlazak. I devojka koja je hostesa, aha, istrčava iz lokala, pazi, niti Taki nju zna, niti ja znam, niti ona nas zna. Pa uvati, zna vas, vidiš da istrčava, rekla je ime, rekla je Taki. Nije rekla Taki, šta je rekla Taki. Ona je uzela čoveka ovako za ruku i slušao, živa, evo ne pomerio se. I poljubila ga u usta i kaže, ajde dođite ovdje na piće, pa poslije idemo kod mene u stan. Ja misleći, njih dvoje se znaju. I mi odemo u taj jedan lokal, malo, mislim, ono, više... Znači, tako to ide po Novom Sadu, evo mi. Vi mene prekidate, ljudi. I mi smo otišli tamo da ispoštujemo to neko društvo, pola sata, sat. I ona nama, već smo mi tu s njom brojeve razmenili. Normalno. Ona je devojka i napustila posao. Znači, nije završila, to je možda... Odšla na drugi posao. Ne, to je bilo možda jedan, pola, dva, ona do tri radi. Pa, ali dobro, to je posao. Taman, ti si rekao 15 minuta, znači pola sata, dobro. 15 minuta, a ti 15 takih... Čekaj, Candy, sad dolazi uzbudljiv dio. Candy, ti stvarno... I, izvinimo. I ona je ladno nas odvela kod nje u stan. I tamo se oni grlili, ljubili... Koji oni, brebe? Pa Taki i ona, brate. Šta si ti radio u tom? Pa ona je njega... Ja kažem Taki! E, hoćete vodu? Da napravite pauzu, jednu pljugu da zapalite. Ali dobro... Čekaj, peškir jedan odnoju. Da, kad završeno ko u ringu, naš Boža i suši, malo vodu. Da, malo si mi, malo si mi posustao na ovoj misionarki. A sad kad priđeš u dogiju... Nije bilo seksa zato što sam ja bio tu. Vladi onu gumicu. Nije bilo seksa zato što sam ja bio tu. Koju gumicu vadi? Ne, gumicu ostavljaš. Do kraja ostaje gumica. Bože, kako nije bilo seksa, ko se vato i ljubio, čoveče, dragi? Pa, jel ti moram... Zovite mi Radomira Marinkovića, pa ja Takija, na telefon odmah. Pa ja sam se vato s Miljanom Popović, pa nismo imali seks. Molim bre, šta? Ja sam se vato s Miljanom bio tamo u zadruzi. Kad? Prva nedelja kad sam bacio oko na nju. Išli pa na Brodovića ovdje, pa mi nije dala. Jesi bacio na nju? Upatio dole. Nije mi dala, pa šta sad? Ja mora biti seksa, ima predigre, nije bilo seksa, nije bilo ima igre. Predigre, tako i moj pas imao predigre. Jao Božo, čekaj, kad bi završilo to veče onda, kako ste znali pa kad je kraj? Evo, pa dozvoli mi, Nivka, evo dozvoli mi. Ne, ona je devojka bila malo popila, stvarno je bilo prelepo. Ona je tela da zove jednu drugaricu, da imam i ja nešto. Šta da radiš, znam. Da nešto sam... radimo, tako je. Međutim, ona je zaspala i mi smo tu posle zaspali svi. Ko je zaspao? Pa svi smo zaspali. Ona je zaspala. Ona je prva zaspala, da. Tak, a vi ste posle zaspali tu? I posle smo se razišli, već je bilo 10-11 ujutru i trebali smo taj dan opet da dođemo za Novi Sad kod nje. Kako opet da dođete, pa tu ste bili? Ali otišli smo nazad za Beograd. Znači, ujutru kad smo ustali, otišli smo, ona devojka otišla svojim putem. Koliko su napredovali izlazci po Novom Sadu? Znači, ja sam mišljio Beograd kao... Ujutru, ovo je bilo 11, znači, bukvalno smo, razumeš, šok, znači, ono da ne veruješ, brate. Devojka 22-23 godine. Ja što kažem, ime, Taki, Taki, daj meni, meni se sviđa, neću da kažem. A koji lokal? Neću da reklamiram. A što ti nije, stari, što ti Taki nije prepustio? Ako ti pa svidjela se Takiju. Pa što nije... Šta? Šta što nije? Pa ima Taki za mene, Taki malo, malo meni neko prebaci da ovo ono... Vi šeru, delite? Pa, tako nekako. Eto. Ko je ono što sa, vi ste sad braća? To je prijateljstvo, pozdrav za Takija. Vi ste sad braća, dva muškarci izašli iz jedne žene, to je. Ne, ne, nismo mi bili sa istom ženom. Čekaj, kako ti šeruje, ako niste? Čega ti prebaci? Pa, brate, sad lupam, ima pet drugarica, on je dobar sa jednom. Druže, nije to telefon pa da ti prebaci Bluetoothom, nego kako ti prebaci? Upali je brate, ti pa bude sa pet devojaka, zovne i mene, pa uzmem ja jednu, bacim, odemo u diskoteku, odemo znači, u restoran. Znači, tak i četiri ti je. Brate. El, te, ti mlad lomak. Jebote, sad zovem ja tebe, dođi ti povedeš tri drugara i dve drugarice. Kako? Dobro, pet i više žena. To je... Dajem ti primer, brate. Ma daj ti te žene, pusti primjer. Ali u suštini, Taki je za žene mamac. Ne znam šta je sin, šta vide u tatac. Njemu, ali sve ga devojka voli. Ne znam šta vide u njemu, ali oće ga. Ali vidi i pozdrav njima, za Takija, dobar je lik, ne znam Taki, šta vide u njemu. Taki, gleda ovo, pozdrav, Taki. Da. Jao, Božo moj, dobri, znači ništa niste... A stani, jel Taki i dalje nosi ugovore? To nisam ovaj... Nosi. No, znači, nosi. Sa svakom potpiše pred... Sa svakom on ima. Samo je ova ostavila otisak prsta jer je bila pijena. Da. I, ali vidiš, ova ga je zezla, ova ga je poljubila pre a, ugovora. A koliko njih je bilo s Takijem posle toga? Posle ugovora. A joj, ne posle ugovora, mislim, kako? Posle ugovora. Ja bih volio da neko sad... o meni priča ko što Božo priča o Takiju. E, kad plaća je me, Taki... Plaća me, Taki me plaća. Taki te plaća. Šalim se, šalim. Ajmo dalje. Ajmo na pregled dana. Čisto... Taki me, Taki, pomalo se je primaki.